Moju današnju gošću život nije mazio. Odrastala je u domu za nezbrinutu decu i u hraniteljskoj porodici. Sve je u životu stekla svojim vrednim trudom i radom. Danas vodi emisiju i ima svoj salon lepote. Popularnost je stekla učešćem u reality programu Zadruga, a danas će nam otkriti na koji način je ovaj reality format uticao na njen život. Sa mnom danas Milica Kemez. Pre svega, Milice, želim da ti se zahvalim što si izdvojila vreme da dođeš sa mnom danas da razgovaraš. Kako si? Evo, dobro, užurbano, naravno. Ja ti se izvinjavam što kasnim sigurno na 2 sata, ali dobro, napravit ćemo dobru emisiju. Sigurna sam. Da, mora da bude neki trening. Ti si stekla popularnost učešćem u reality programu Zadruga i tu prepoznatljivost si super iskoristila. Veliki šef ti je dao priliku da postaneš voditeljka, pa kako je to iskustvo za tebe? Pa, ja sam na to došla totalno spontano, mislim, cijela ta prva ekipa, da kažem, nas zadrugara, elitista koji smo bili učesnici realitija, kada smo postali voditelji, ajde ako pod navodnicima da kažem, ta prva ekipa je, ja sam otišla na razgovor sa čelnim ljudima, sa nekim projektom koji je, eto sad saživeo sa Borom da razgovaramo o tome, Balkanska veselja, otišla sam da razgovaram o tome i eto spontano se desilo da su oni nama dali taj drugi predlog da mi budemo tu ulozi voditelja. U početku mi je bilo stvarno izazovno i sad mi je izazovno. Ja svaku emisiju doživljam kao izazov, s tim što sam sad eto krenula i da se edukujem, idem i na časove i na kurs novinarstva, doduše kursi, ali opet smatram da meni sad i škola kao škola, ajde, pošto će se uhvatiti za to da toliko ljudi ima završene škole, mislim da je za ovaj posao voditelj bitan taj neki X faktor i da te ljudi vole i da te prihvati publika. Ja smatram da je mene publika prihvatila i da vole da me gledaju i na to sam naravno nadograđujem svoje znanje gde god mogu i koji god kurs bude postao, ja ću ga upisati i završiti, možda nekada i školu. Mislim, u nekoj pauzi ako budem pravila, tako da zadovoljna sam i napredujem i bar ono ljudi koji gledaju, koji su ozbiljni, koji su profesionalno bave time, kažu da se moj napredak vidi i da super to radim, tako da meni sve dok me ozbiljni ljudi komentarišu na takav način, ja ću da guram ovu priču. Ja bih se složila da si super komunikativna, si držiš pažnju, meni se dopada način na koji ti radiš. E, hvala ti također i meni, tvoj način. Hvala. Na koji način pripremaš ti emisije? E pa, ja volim da emisija koju vodim ima temu, da ima tematiku i volim da uključujem publiku, s obzirom da su naše emisije uživo, volim da uključujem publiku sve to što radim, volim da čujem glas naroda, volim da opipam taj neki puls i uglavnom, eto, u zavisnosti od aktuelnosti koja se događa, prečešljam uvek aktuelnosti, spram toga napravim i temu, evo, na primjer, sada u susret sajmu venčanja, danas smo imali temu svadbe, znači sama priprema svadbe, organizacija svadbe, s tim u vezi smo imali i goste, tako da ceo dan nam je bio u tom duhu, imali smo i neki bend koji svira uglavnom i gostuje na svadbama, tako da smo to, evo, pratite to ti dajem. Neku temu. Volim da pratim neku temu, nekad se tema spontano nametne u smislu, ne znam, pročitamo neki komentar i cijela emisija bude ta tema, tako da kad god je publika uključena, ja volim da guram tu temu. Sad mi je super što jutarnji program kojim se mi bavimo, ajde da kažem mi, je širokog spektra i nemamo negativnih tema, nemamo teških tema, nemamo politike ni crne hronike, nego se bavimo isključivo zabavom, showbizom i jako malo elitom, jer uveče večernji termin je zadužen za elitu, tako da imam odrešene ruke da prenesem i pripremim emisiju koja će biti zabavna, koja će ljudima ujutru kad upale TV da im počne lepo dan i da onako da kažem mudri brigu na veselje, a ne da slušaju zaista onako teške teme, jer ja kad samo jednom poslušam vesti, nažalost, mislim, to moramo svi biti informisani, ali nažalost uglavnom situacija u svetu nije najsjajnija i nekako i svi imamo svojih problema i muka i sad mi još da dođemo tu da mračimo, mislim da bi to bilo previše i ljudi kažu da dosta onako i ozbiljnih ljudi kaže, ja
ono, listam kanale i gledam vas. Tako da sam ja srećna kad to čujem i dosta ljudi nas gleda i obožava, našto kad Bora i ja tu tandemu i ljudi koji vole i mene i njega vole da nas slušaju i volim da se šalimo i da to bude sve spontano, ali kad su neke ozbiljne teme, kada su neke humanitarne akcije, kada su neke teme od značaja, da li su to doktori ili psiholozi, volim da se toj temi posvetim ozbiljno. A s obzirom da vodiš emisiju koja ide uživo, to je jako izazovno, može da se desi da ti otkaže neki gost u poslednjem trenutku, šta radiš tada? Ma nemam ja problem s tim. Imali smo naravno situacije da gost ono se uspava ili to su uglavnom pevači, oni, mislim to je i razumljivo. Oni rade uglavnom do kasno i onda oni otkažu, ali tu su odmah novine, tu je dnevna štampa, tu su pozivi, tu je Viber. Snađemo se u moment, ali opet ti kažem, mi imamo tako specifičnu publiku koja je non stop u komunikaciji sa nama, tako da mi možemo da vodimo opušteno sat vremena emisiju i da razgovaramo sa gostima i da komentarišemo aktualnosti i aktualne teme dešavanja. S obzirom na to da ste Bora i ti emotivni partneri, koliko je izazovno sada da poklopite to privatno i poslovno? Pa da, to je u početku dosta bilo izazovno, kada mi još nismo imali definisan odnos. Sada je to malo i on vodi račune, jer svi koji ga poznaju, sad kad bi se on folirao i nikad se ne bi posvađali ili napravili neke grimase, to bi bilo apsolutno fake. A s obzirom da smo sad definisali naše odnose, da će uskoro i svadba i sve to, sad je to dosta lakše. Nekako se dopunjujemo, on je idealan za teme koje se tiču sporta, tu se apsolutno razume, teme koje se tiču neke druge teme, ja sam za neke druge teme podelili smo se tako da se dopunjujemo odlično, ljudi kažu da smo odličan tandem, tako da slušat ćemo ljude šta kažu. Vi ste primjer da ljubav iz realitija može da opstane u spoljnom svetu. Koliko su te nerviralo osporavanje drugih ljudi kada ste vi bili u nekom raskoraku, u turbulentnom odnosu, kada su mislili da vi na kraju nikada nećete uspeti? Pa, znaš kako, mene, kada je Borina i moja veza u pitanju, je najviše nerviralo to što su ljudi imali predrasude na svakoj osnovi. I kada polaze od mene, naročito kada je neka devojka lepa, atraktivna, sama, sposobna, uglavnom mi se lepi epiteti koji su se meni lepili. Mislim da je to pre na tom početku reality bilo mnogo, mnogo žešće. Danas to nije tako. Danas je, ne znam šta moraš da uradiš da bi doživjela linč ili ne znam ja šta. Ja sam doživljavala linč na osnovu nekih priča koje ljudi niti su se desile u realityu, niti ljudi je trebalo da zanima šta sam ja radila u Švajcarskoj ili ne znam ja gde. A isto tako, s druge strane, dosta onako poruka koje sam ja dobijala je to što sam ja u vezi sa nekom ko je Rom. I ljudima to, taj spoj valjda nikako nije, to oni u svojoj glavi nisu mogli da prihvate, jer ljudi naravno uvijek polaze od sebe i nisu verovali u tu vezu, u taj odnos, u tu ljubav, i meni je to još više davalo snagu da ja opstanem u tom odnosu i da dokažem ljudima da je to moguće, da uspe jedna takva veza koja je zaista bila na teškim temeljima i počela i u realitiju i sve te stvari koje sam ja navela. On kratak živac, njemu provuku neku informaciju o meni koja nije naravno tačna, njega to boli. Ja ono, nikad nisam bila tip koja sam se trudila da se dopadnem svima i da se svima smeškam i da idem za onim što većina priča, da bi eto se dopala publici. Ja sam uvijek bila kontraš, uvijek sam bila nekako u svađi sa 90% učesnika tad reality, a on nije bio taj tip, niti ni dan danas tip koji će da, ne znam, kaže meni ako se ne sviđa ovo lišće, ja ću reći šta je stavila ovo džunglu ovde, a on će reći pa super je to, znaš, lupam, nekako sam ja uvijek tako, drugačiji smo i onda, mislim, to je i dobro i loše bilo za naš početak veze, ali mislim da sve one ljubavi koje su bile iskrene, koje nisu bile zbog realitija, su opstale. Da, imamo nekako par primjera koji su krunisani brakom. Da, ne znam što je sad to toliko čudno, kao opstala neka veza nakon realitije. To ne bi trebalo da bude čudno, a to je čudno jer je mnogo veza tu zbog realitija bilo i gde su ljudi se vodili time, a znali su negdje u dubini sebe da od toga napolju nema ništa, to su svi znali. I onda ljudi valjda misle, ako je sve tako, da onda i tih par odnosa da je
da su i to fake odnosi, u stvari nisu bili. I mislim, može da se desi i napolju da ti zabavljaš s nekim da to ne ide, da to pukne. Nekako ljudi koji su u vezi u reality imaju i taj dodatni pritisak podrške i to se i dan danas oseti. Naprimer, u sve se mešaju, u sve gledaju, ko je koga zapratio, ko je gde bio, zašto je ovaj izašao bez ovog, ovaj izašao, otišao, ko zna zašto ovaj ide u Novi Sad, ko zna zašto je ovaj... Ej, dve javne ličnosti. Sve javne ličnosti generalno imaju taj pritisak. Pogotovo kad su oba partnera javne ličnosti. Da, i onda to je jako teško da opstane. Jer kod taj konstant, ti moraš konstantno da ispunjavaš nečije očekivanja i ako to ne radiš svesno, opet ti negde to u podsvesti. Ti moraš da ispuniš nečije očekivanja. Eto, sad ne znam što imate dva psa i majmuna, kad pravite decu, ko zna da li vi možete da imate decu, sad je to neka tema, ja prvo... Lične prirode. To je sve, ne znam, nekako lična stvar i neće da mi niko stvara pritisak, bre, kad ću ja šta da radim. Mislim, ali opet, to su očekivanja. Ti si izabrao da niko te nije puškom terao da budeš u javnosti, da svoj život staviš na tacnu, prodala si svojim timu i sad se nosi s tim. I tako da ja sam naučila da se nosim sa time. Pritisak je veliki, ali dobro, eto, mislim da vreme je najbolji pokazatelj i da sve ono što ljudi za neke učesnika, ja pričam sad o reality ili za neke zvezde, su imali jedno mišljenje, vremenom, godinama se pokaže da li je to bilo ispravno ili je bilo neispravno, da li je to dobra osoba ili nije dobra osoba, mislim da je vreme najbolje pokaže. Vi sada planirate i svadbu ove godine, koji je datum? Pa u maju će biti, nećemo još da otkrijemo datum tačan da se nešto ne izjalovi, ali uglavnom u maju ove godine će biti zakazana sala i sad... Kako zamišljaš taj dan? Jo, iskreno nemam pojma. Pravo da ti kažem, s obzirom na moju situaciju, sad tu dosta nekih običaja ne može da se sprovede u delo, ali samo se nadam da ću biti lagana, što bi rekao Ša, da ću biti lagana i da će taj deo što je meni jako bitan, dekoracija i to se da izgleda bajkovito, da će to biti tako kako sam ja zamislila. Bore, naravno, zadužen za muziku i za taj deo, a ja sam za ove lepe stvari. Venčanica je li izabrana? Još uvek nije. Sutra, kao što sam ti rekla, idem na taj sajam gde ću u saradnji sa jednom devojkom koja je dizajner venčanica i znaš i da ja sama isto dosta dizajniram i kreiram i da sam ta umetnička duša. Tako da ja već u glavi imam kako ona izgleda, sad samo da je sprovedem u delu. A da li ćeš promeniti tog dana više haljina ili kako? Pa ne, bit će ta haljina jedna koja će biti iz više delova, pa će posle moći da se oslobodim nekih delova. Da li si kao sve ono devojčice maštala o tom danu? Iskreno da ti kažem, ne. Nisam imala vremena da maštam. Nisam nešto sa pretjerano maštala o toj svadbi. Maštala sam samo o porodici. Da jednostavno to, da bude jedna porodica na zdravim temeljima i da bude tu poštovanje i da se to onako ide kako treba. Pisalo se da će taj dan da vam zapevaju Sloba Radanović, Zorica Brunslik, Zlata Petrović. Koga bi ti voljela da vidiš da se lati mikrofona tog dana? E pa ovako, meni Teja Tirović dala ruku, pa vidjet ćemo, ona je moja želja i čula sam se sa Slobom, Bože, sa Slobom, sa, kako se zove, pevač, sad mi je... Biće dosta poznatih, znači da ne otkrivamo sva imena, ajde, ali par pesama bi volio da mi otpevaju javne ličnosti i pevači i to će se desiti, tako da kogod došao, dobro došao, mnogi će nam doći kao gosti, pa ako otpevaju koju pesmu, što da ne. A šuškalo si da planirate svadbu da odradite na kompenzaciju. Da li planiraš da iskoristiš svoje društvene mreže? Ja i moj jezik, kad ja nešto lupim, postanem živa, pa se onda uhvati... Zašto ne bi iskoristila svoju medijsku popularnost i društvene mreže? Sigurno ti neće niko dati salu na kompenzaciju ili svadbu. Mislim, ja sam to lupila pa sam ostala živa. U smislu, ja ne znam šta sam ja htela da kažem time, ali uglavnom, naravno da svadba košta, kogod da ti nekako
neko izađe u susred i da ti koriguje cenu, opet moraš da platiš i opet je to, ne znam, svota novca. Ja uopšte i ne razmišljam o svadbi u tom smislu koliko ću ja da to platim. Naravno, sve se plaća dan posle uglavnom, nešto se plaća ranije, ali ja sam rekla to u smislu da Borin prijatelj Bane drži taj restoran Majdan i da će on njemu izaći, pošto su oni rekli koliko će da košta taj, i onda sve treba da ispadnem kao cool, da ne kažem ljudima da sam ja neka prepotentna ko će pravi gala svadbu, nego sam ja htjela da kao se spusti malo na zemlju i da objasnim ljudima, pa znate kako, pa mi ćemo tu ipak dobiti neki popust, pa nije to tako skupo kao što izgleda, i lupim i ostanem živa. U stvari, reći ću normalne cene, popust kao što bi bilo ko dobio popust ko pravi svadbu sa većim brojem ljudi, i mi ćemo dobiti taj popust. Znači, normalno da ćemo sve platiti i da... Ne znam, ako smo mi prijatelji sa devojkom koja radi dekoraciju, normalno da će ona nama dati neki popust. Jasno, kao, ali to apsolutno nema veze s tim što smo mi javne ličnosti, nego ima veze s tim što Bora se bavi time čime se bavi, ide po svadbama i radi. Normalno da ima te kontakte ljudi i normalno da ja šijem odela, pa ćemo tu platiti samo materijal i šivenje. Mislim, nekako su se ljudi uhvatili kao Bora i Milica prave svadbu na kompenzaciju, kao da smo mi neki jadnici. Ja sam samo htjela da ne ispadnem prepotentna i da ne ispadnem neko ko se, ne znam, hvali ili ne znam kako da stoji mi reč koju ne bi trebala da izgovorim na k, sa ne znam čime, nego jednostavno to je tako. I svi ti ljudi koji su ljudi pomenuli da će pevati kod nas na svadbi su nas izvali na svoje veselja i bili smo njihovi gosti i družimo se po tim dešavanjima. Naprimjer, eto, Sloba, konkretno Radanović, je jedino Boru i mene, čini mi se, zvao sa od svih zadrugara, tako da ne vidim zašto on ne bi došao kod nas i obrnuto. Da, međusobno se ispoštujete. Međusobno se ispoštujemo. Sad, ne znam, svi znaju da je Bora neko ko je mnogo komunikativniji od mene i da on zna dosta ljudi, da ga ljudi znaju, i normalno da će u tom smislu da imamo te kontakte. Sad, da će to biti mala svota novca ili da će to biti na kompenzaciju, daleko da neće. Znači, svi znamo samo sale koliko koštaju i po stolici koliko se plaća, da je ono najniža cena, pa opet je to cifra pozamašna, tako da nije na kompenzaciju, nije za reklamu, nije za džabe, platit ćemo, ali nije ni, kako da kažem... U punoj ceni, da. Nije u punoj ceni, da. Sve nešto jeste nešto. Ćemo platiti u punoj ceni, jer imam neke zahteve i prote. A koliko se razlikuje tvoj i Borin odnos, odnosno na to što smo imali prilike da gledamo realitiju? Pa razlikuje se dosta. Da dosta se ne razlikuje, da, da se ne razlikuje, ne bi ja bila u takvom odnosu, niti bi on bio. Eto, izdešavale su se mnoge stvari. Mislim, on je 4 godine bio unutra. Četiri godine. Mislim da je to previše za svakog. Eto, vidimo kogod je iz sezone u sezonu, tu ne možeš da budeš, da kažem, normalan, zatvoren prostor bez svih propratnih stvari na koje je jedan čovjek navikao. I bio je željan svega, i provoda, i izlazak, ja sam to sve razumela, to je sve sad prošlo, ali opet je shvatio da sam ja nezamenjiva, valjda, ne znam. I uplovili ste sad u tu neku mirnu luku. Pa nije da sad je mirna luka, bude tu i rasprava i svađa kao i svakom odnosu. Sad kad bi ja rekla, jao, pa takvu ljubav nisam doživjela, pa mi tako skladno živimo, mi tako lepo funkcionišemo, to nije istina. Mislim da svaki par ili svak, kogod živi u nekoj zajednici, da tu bude turbulencija i svega, samo je bitno da se poštovanje i neka pravila znaju, i mi sad pokušavamo da imamo neka pravila preko kojih ne bi trebalo da se pređe i koje moraju da se poštuju, tako da to poštujemo jedno drugo, bude rasprava i nekih čarkica, ali to je sve u nekoj granici normalno, daleko, daleko od onog što smo gledali u realitiju. U posljednje vrijeme primetili smo da ima dosta transfera sa Pink televizije na Hype televiziju. Dušica Jakovljević je otišla, potom Ana Ćurčić, Dejan Dragojević. Šta misliš o tome?
Pa iskreno uopšte i ne razmišljam o tome, nekako kogod, svako ima svoj život i svoj put, ukoliko ljudi misle da će im negde biti bolje ili da će negde da pronađu i izgrade sebe, neka idu. Ja sam imala nekih ponuda i ja dok to ne smatram i ne osjećam da trebam da uradim, ja ne radim, meni je ovde lepo, meni ovde odgovara, svi uslovi mi odgovaraju, tako da ja opet mogu da govorim samo u svoje ime. Sad, šta je kod njih presudilo, samo znaš šta, ne volim kada neko zadnjicom zatvara vrata i kada do juče ti je sve bilo super, nešto si hvalio i onda preko noći sve najgore o tome. Otišao, super, srećan ti put, gradi svoju priču na osnovu sebe, na osnovu svog ličnog identiteta, a ne na osnovu toga što ćeš da dobiješ naslov u novinama tako što ćeš da pljuješ u tanjir iz kog si jeo. A šta misliš, da li će se Ana Ćurčić i Dejan snaći u ulozi voditelja? Oni bi trebalo da dobiju svoju emisiju. Da li ih vidiš u toj ulozi? Ne znam, Anu Ćurčić nešto nisam preterano pratila. Dejana znamo svi da je komunikativan i da dosta voli eto, da priča. Za jednog muškarca možda čak i previše. Znam poslednja Elitovizija, znači uzeo je ceo show. Da, bio fokus na njemu. Non stop je bio fokus na njemu, kao da je u realitiju. Ja sad ne znam kog tipa će on voditi emisiju, ali eto, ja im želim svu sreću, uopšte sad ne ulazim u to kako će voditi, nisam ni ja bila najsjajnija u početku, ali eto, izgradila sam se i tek planiram da se gradim, tako da želim svima sreće. Sad samo što ne volim što sad to postaje trend. Ajmo sad svi za drugari elitari da budemo voditelji. Znači, jedan period smo svi pevači, jedan period smo svi voditelji, pa onda svi otvaramo salone, svi smo, ne znam šta će biti sledeće. Možda da neko povuče nogu pa da postane glumac, pa ajde sad posle svi da glumimo u filmu i sigurno da ako je nekom to nešto suđeno, da će se to desiti kad god. I ako je neko ima predispoziciju, to će naći put. Ali sad to kao trend ne volim. Jeste da sam i ja sad u toj masi, ali priznaćemo da od te grupe koja je počela Candy Panda su vodili taj Pitam za druga. Onda smo bili Jelena Pešić, Filip Đukić, Bora i ja, i onda je to postalo posle masovno da svi žele da budu voditelji, ne znam iz kog razloga, ali eto, možda svako nek se oproba. Sad da to bude samo zbog toga jer je to trend, to ne podržavam. Ako ti u dubini duše vidiš sebe u toj ulozi, onda super. Ja sam nekako uvek znala da ću biti ekranizovana i to me uvek zanimalo. Volim to, mislim da mi, opet kažem, mislim da mi ide, radim na tome da mi ide, sad vidjet ćemo o tom potom. A Dalila Dragović i ti sad radite za istu medijsku kuću. U jednom periodu je bilo turbulencije među vama i svađe. Šta sada misliš o njoj? Pa nije to bilo, kako ti kažem, turbulencije i svađe. Putem društvenih mreža ste se prepucavali. Putem društvenih mreža, da, bilo nešto jer je ona mene pomenula. Ja nikog ne diram nikad prva. Ona je uzela u usta, raspravljala se sa mojom sestrom i uzima mene u usta koje niti diram, niti išta. A tamo sam je prešla preko nekih stvari iz treće sezone gde je ona udarila onako baš nisko na mene, isto prva. Tako da, sada, kako kažem, spustila sam loptu, ona se meni izvinila zbog toga što je to rekla da je preterala i ja sam rekla ok, onda sam i ja preterala, povukla story, jer ja sam takva, ako me čačneš, ja ću da ti vratim 10 puta gore, više nisam iz fazona da ja nekom ćutim, da će da ne znam ko svako svoje dočeka, tako da nedavna sebe, ona sad tu radi taj večerni program, mi nismo kontaktu, retko se kad mi svi zajedno tu viđamo, tako da ne znam sad, ne družimo se mi sad nešto preterano, ono to radi kako radi, na sebi svojstven način, da koliko će ostati u tome, vidjet ćemo, šuška se svašta nešto, tako da. A ukoliko bi veliki šef došao na ideju da vas spoji u jednoj emisiji, da vodite zajedno, pa ja volim, ja volim pritisak, ja ne volim da mi sve bude lagano, ja volim pritisak, ja bi volila s kim god da me spoja. Ako sam mogla da radim sa Borom, Filipom i Jelenom Pešić, verujte mi da mogu sa kim god. Tako da ja uopšte se ne bojim nikakve
tenzije, niti pritiske, čak i mene to radi na neki način da i ja sam taj takmičarski duh, tako da bi ja volela da, da imam nekog da ko me izaziva, pa bi onda ono svaki dan gledala da se obučem lepše od nje ili da pripremim bolji sadržaj od nje, tako da mene to svakako radi. Sad da me ne uzmu nešto kao ne znam, ja za... Ma, u stvari, boli me ovo neko uzmu kako A kako ti se čine ovogodišnji učesnici u Eliti? Pa znaš kako, sad iz ove uloge svoje ne mogu da komentarišem subjektivno. Mm-hmm. Mogu da komentarišem neke učesnike s kojima sam bila. Mogu samo da kažem da ima dosta talentovanih i zanimljivih ljudi koji tek trebaju da danas je nekako sve postalo instant i brzo i ti moraš da iskoristiš taj idealan moment kada si u fokusu, inače jako brzo dođe druga tema na, mm-hmm. na red. Tako da, meni je jako zanimljiv Uroš, zato što mislim da je iskren i prostodušan, samo se, eto, drugi nekako učesnici tu uz njega kadriraju. Mm-hmm. A sad ne znam. Zanimljiva je svakako, sezona drži pažnju i ova priča oko Aneli, Janjuša, Stanije, sve. Ima dosta onako zanimljivih učesnika i zanimljive priče, drže pažnju. Ovo sad Ša, Miona, da li je moguće da on opet nije zadovoljen i srećen u ljubavi. Tako da, zanimljiva je sezona. Ima dosta zanimljivih i talentovanih, samo nekako su još tihi. Meni se čini da nekako ove sezone nisu iskoristili baš na pravi način elitari medijski prostor koji im je dat. Čini mi se da prethodnih sezona, kada si i ti bila, recimo i Bora, više vas je isticalo u tokom realitija. Sada imamo izdvojene samo priče, recimo Janju Šaneli, onda Mionaša, Mato Aranđelo. To su neki stari realiti igrači, osim pojedinih koji su se izdvojili. Pa jednostavno mislim da su olako shvatili da su se vodili time što su gledali reality i to je na primjer po meni mana takvog jednog projekta da ljudi gledaju i onda misle aha ako je ovako nešto prošlo to će proći i meni, ali to neće nekako. Kad bi bili ljudi unutra onako prirodni, ono što jesu i pričali ono što jesu i ponašali se kako god da su i ono što jesu, mislim da bi to mnogo bilo zanimljivije i gledanije. Ovako da se mere šta će reći, kako će reći, da će biti u vezi ili neće biti u vezi, onda to nekako nije zanimljivo i mislim da fali dosta neke kreativnosti. Da se, ljudi vole kreativnost. To sam tek shvatila kad sam izašla. Ja sam mislila, jo, sad će oni da zapamte samo kako sam ja svađala s Borom. Oni su zapamtili, opet govorim iz svog primjera, jer ja ne mogu da govorim iz tuđih primjera. Pamte tu kreativnost i to kako smo mi, ne znam, pripremali Uskrs, kako smo pripremali Božić, kako smo pripremali te za drugovizije, naročito. Mislim da bi tu trebalo malo više da se potrude. Pa i same pripreme za Radio Amneziju, koliko su bile kreativne. I jeste, i Radio Amneziju i Radio Tlak, nemoj da zaboraviš s Miranom. Pitala bih te sada, izdvojili su se par priča u realitiju, to su Janjuš i Aneli, na primer. Šta misliš o njima? Imamo neke 3-4 priče koje bih voljela da prođemo. Mm. Opet kažem, meni je nezgodno da pričam o tome, jer iz uloge jer ne mogu da dajem svoje subjektivno mišljenje. A ljudi znaju moje mišljenje i sad kad bi ti ja odgovorila, to ne bi bilo iskreno. Mogu samo da kažem da su meni zauvek broj jedan par Janjuš i Maja. I da kad onako, šta misliš? Inako kad pogledam one njihove stare klipove, Maja onako još pre operacija svih, onako kad plače za njim i on kad je onako uhvati Maša i Meda i to je meni bilo onako najzanimljivija priča i Janjuš je mislim da je bio on to što jeste kad je bio s Majom. Ali da li deliš mišljenje moje da su ugasile emocije između Maja i Janjuša? Mislim da nisu. Mislim da tu uvek postoji ta neka, kako da kažem, varnica koja samo čeka da se upali, ali zbog svega što se desilo, naročito Maji sa njim kada je bilo najteže, mislim da zbog toga ona ima kočnicu. On joj kad bi rekao 3 puta volim te, ona bi ovako i pala bi. Ti si neko ko poznaje Ša iz prethodnih sezona. Da li možeš da ga prepoznaš u ovo i kako ti se čini njegovo ponašanje? Jao, Ša je... Ne znam šta bih rekla. Ja sam bila i kod njega na svadbi i imaće ljudi prilike da gledaju to. Eto, ekskluzivno sad ide najavno da počinju Balkanska veselje. Biće baš svadba od Ša i od Vanje.
To mislim svi jedva čekaju. Da, to će se baš onako... ta cela priča, to kad vidiš kako ljudi tako pričaju, kako je sve idealno, kako on ne može da veruje, da tad su bili i Anita i Matora baš na toj svadbi. To će biti ludilo. A zašto epizoda... ste čuvali to do sada? Zašto niste pustili? Pa, eto, tako. Možda neka taktika. Ne znam. To će biti sigurno zanimljivo i gledano. Biće zanimljivo i gledano. Opet kažem, Šaje, ja ne znam, on kao da je u pubertetu. Toliko željan dečko ljubavi. A mi ona opet, ja je razumem, ona je jarac, ja sam jarac. Mi toliko ne znamo da pokazujemo emocije. Ja sam jarac. Jo, znači, mi tako delujemo kao neko drveće, kao neke stubine. U stvari, ne znam kako. Mi ona je klasičan jarac, a on kao, ne znam, neki tinejdžer koji želi da mu ona dokazuje toliko ljubav i on od svakog traži toliko da samo u njega gleda kao konj, ono da mu stavi jednostavno nesiguran u sebi. Ja mislim da on mora da poradi na sebi, nekako da ide kod nekog psihologa, jer mislim da ima neki problem sa unutrašnjim detetom, ajde da kažem, jer to sve govori iz njega o njegovom unutrašnjem dete. On je toliko željan te pažnje, kao da je nije dobio kad je bio mali, i priznanje i pažnju, i da on sad to toliko traži u ženama i u ljudima okolo, a u stvari da to treba da ima u sebi. Treba da poradi na tome da bude svestan i odgovoran za svoj život i da mu niko nije ni za šta kriv, nego da je jednostavno to sve njegovo, što ja volim da kažem, percepcija. Njegov doživljaj je iskrivljen stvarnosti. Još jedna priča za koju ću te pitati, poznaješ sve aktere, Anđelo, Anita i Matora. Ja, nemam pojma. Anđelo i Anita su idealan par, stvoreni jedno za drugo. Po svemu, čemu sad toka ta drama i ostalo, ne znam, ali svakako su interesantni za gledanje i komentarisanje. Da se malo osvrnemo i na tvoj privatni život i na odrastanje. Ti si neko koji je u životu stekao sve svojim radom i trudom. U životu si mogla se osloniš na svoju sestru, ali koliko ti je falilo to da se osloniš na očinsku figuru i majčnu figuru? Jo, kako ne. Ali to nekako, dok sam bila mlađa, još nisam ni toliko primećivala, ali kad kreneš onako da sazrevaš i da rasteš i da vidiš kad život više nije onako izlazi bajka i sve sjajno, kad moraš da razmišljaš o životu, tačno ti fali ta podrška roditelja. Ajde da kažem, kad vidiš da deca, ne znam, roditelji mu plaćaju fakultet, plaćaju polaganje za vožnju, pa onda dobiju kola, pa onda, ne znam, dobiju stan, dobiju nešto, neki, da li je to 20, 15 kvadrata, 30, nebitno, ali imaju nešto od čega kreću u život. A ti kad nemaš apsolutno ništa, a moraš nešto da stvoriš, još kad si žensko, i to mora da bude na neki pošten način, to je jako teško. Kogod kaže, jao, ja sam svojih 10 prstiju sve stvorila, a iza ima mamu i tatu koje, ne znam, su je dosta pogurali, to nije sa svojih 10 prstiju. Znači, da se ne lažemo. Naročito u nekim situacijama kada ti fali ta porodica, evo sad konkretno svadba, praznici, to je jedan jako veliki hendikep i prosto mnogo mora da se radi na sebi da bi osoba funkcionisala normalno. Vama ta osoba na izgled izgleda srećno, lepo, sređeno, a proživljava u sebi i u glavi svoj pakao, ali to ne može da razume, niti je očekivano da razume neko ko nije to prošao. I on ne vidi šta tebi fali, pa šta tebi, mlada si, zgodna, sposobna, pa šta tebi fali? Ajde, koliko njih je, još kad čujem, pa nisi jedina koja je bez roditelja, koliko njih je ostalo bez roditelja, ili evo ovaj je, ne znam, zašto se upoređujemo sa gorima? Zašto uvek mora da se upoređujemo sa gorima? Ne razumem, čemu upoređivanje sa nekim koje je gori? Ako ti ja ispričam svoj problem i svoju bol, ili je razumi, ili nemoj da me upoređuješ sa gorima, ili me podrži da budem bolja i u tom nekako. I tu ljudi, ti koji ili imaju jednog roditelja ili nemaju roditelja ili su deca iz doma, umjesto da dožive podršku, mislim da je sve kontra. Ukoliko izneseš to da ti u životu teško, dobit ćeš jednak linč kao da si izneo da ti u životu sve luks i gala. Znači, uopšte nije bitno šta si izneo.
Znači, samo ako si nebitan, ako si neki tu nebitan, niko te neće dirati. A ukoliko, na primjer, pričaš o tome koliko si težak život prošla, šta si prošla, još ja nisam ispričala nikad onako u detalje i dosta stvari nisam ispričala. Ovo malo što sam ispričala, malo, ajde pod navodnicima, sam doživjela linč. Tako da, apsolutno ne želim da dajem više na značaju tom svom životu. Uvek kažem da to radim isključivo zbog dece koje možda gledaju ovu emisiju, kojima fali podrške. Bravo. Mogu samo da im kažem da se sve u životu može jakom voljom i željom. Znam da im je teško i da prolaze možda kroz jako, jako teške teške momente, jer ti, naročito kad napuniš 18 godina, onda si prepušten ulici i onda te niko ne pita više ništa. A kako apsolutno si se ti kontrolisala da te ne povuče ta ulica? Da ne odeš stramputicom, nego da sve stekneš nekako pošteno? Pa kako nisam, naročito u momentima. Ko te uči o tome zapravo, tim vrednostima, šta treba da neguš? Pa to s tim se rodiš. Mislim da se s tim rodiš. Svaki put kada sam pomislila da odem nekim, da tako pod navodnicima, lakšim putem, kogod to kaže da mu nije palo na pamet, laže, ili kada sam utehu tražila u nekoj ulici ili u izlacima ili u alkoholu, u meni su se budili otpori. Meni to ništa nije prijalo, nije mi prijao ni noćni život, nije mi prijalo to ništa. Tako da, i jako sam uvijek verovala u Boga i radila sam na sebi u smislu, ja sam čitala mnogo knjiga, nekako sam tražila odgovore u knjigama. Danas je sve onako dostupno, samo što ljudi od planiranja te neke budućnosti i naročito planiraju budućnost na negativan način. Znači, mnogo nam je lakše da verujemo da sad ako izađemo napolju da će nam pasti drvo na glavu nego 1000 eura. I mi s takvim stavom, ako idemo kroz život, onda je mnogo teško. A opet i promeniti sve to, i naročito ako si život gradio detinjstvo. Kad ti oduzmu detinjstvo i kada ti nekako u detinjstvu sruše sve lađe, to je pakao za jednu osobu da se digne i da napravi nešto. Da kažemo, osakatite za ceo život. Osakatite, da. Kad ti uzmu detinjstvo, sve su ti uzeli. Zato, eto, jedna neka poruka za roditelje da nekako deci pruže to bezbrižno detinjstvo i da im daju akcenat na pravim vrednostima, ne da im kupuju materijalno. Nisu deca željna materijalnog, one samo misle da su željna materijalnog, nego da ih nauče nekim pravim vrednostima i da se raduju životu, suncu i nekim... I da provode vreme sa svojom decom. Da, i da budu svesni da će oni biti, da će samo jednom imati tih 5 godina, da će samo jednom imati tih 7 godina, da će samo jednom polaziti u školu, u životu, da će samo jednom završiti taj fakultet i da daju nekako značaj na tim nekim stvarima, jer to je realnost. Mi imamo samo to što sada imamo trenutno, ni ono što je bilo, ni ono što će biti, ne znamo. Kažu fitness bliznakinje, klip, ali to je tako. Ali mislim da zbog celokupnog tvog iskustva da ćeš ti biti idealna majka svoje deci jednog dana. Jo, i to mi stalno kaže, onda mi to tako veliki pritisak. Ne znam kakva ću biti majka, ja se nadam da ću biti dobra. Meni je sad kuče trudno, pa ono sam gledam kad sedi, da li ona pritiska bebe ili ne pritiska. Ja sam non stop vidim i gledam šta radi, pa pričam sa njenim bebama kao da sam nenormalna, tako da ne znam kakva ću biti. Nadam se da ću biti dobra. Daću svoj maksimum. A opet edukovat ću se. Postoje i knjige i za to. Imaš i podršku partnera, tako da sigurno će sve to biti lakše. Nadam se. Kada si bila mala, srela si se s ocem nakon što je on izašao iz zatvora. Po čemu pamtiš taj susret? Pa po tome što smo, žao mi je jako što ne postoje ta pisma, ja ne znam gde su ta pisma, to se negdje u selidbi nekako izgubilo. Kad bi ljudima pročitala pismo koje sam ja pisala sa 16 godina mom ocu koji je bio tad u zatvoru, to su takve teške reči, to je razmišljanje jedne žene od 50 godina. Ogorčena si bila? Ogorčena, mnogo. Mnogo ogorčena i ljuta i, znaš, ono, kao, mislim, taj rat i to sve tako što je bilo i to uzimanje dece, nikad to nisam razumela da roditelji, na primjer, mi smo njemu oduzeti jer on imao uslova da nas čuva i jer je, ne znam, došao 2-3 puta pripit u vrtića, neki tamo buržuji koji se
uzimaju sve i svašta i izlaze i piju, oni su kao cool. Mislim, sve to tako je, to je život i nefer prosto i to je tad bilo nefer da ti uzmeš decu jer neko nema uslova i onda ih daš nekom drugom i još im platiš za to. Pa gde je tu logika? Mislim, i onda kad setim tih pisama i te male mene koja je bila toliko ogorčena, koja je tako svaki dan razmišljala gde su mi mama i tata, da li će ikad doći, kako izgledaju, na koga ličim, pa zašto se ja prezivam Kemes, a svi se prezivaju na Ić, pa odakle sam ja? Pa jednostavno, ta sva neka pitanja koja ti ostanu bez odgovora. I ja sam njemu tad slala, ajde da se vratim na priču, pisma da ja uopšte ne želim da imam komunikaciju s njim ukoliko on bude pio alkohol i da ne želim da ga upozna se dok on bude bio iz tog fazona, jer on je u zatvoru bio totalno bez veze. A zašto on uopšte bio u zatvoru? Ne bi to davala, uglavnom priča je toliko glupa. Ništa on nije uradio, nego bio u društvu kada su nešto uradili. Eto. I zato nije on bio sad ne znam nikoliko dugo, ali i sećam se da se on tad sredio, da me čekao i da sam ja otišla krišom da se vidim sa njim, pošto tad nismo smeli bez nadzora socijalnog rada da se uopšte vidimo. I mi smo se tako dopisivali pismima i dogovorili smo se da se vidimo u Novom Sadu kod Elektro Vojvodine, jao, što me sad pitaš, on sad će opet, tamo sam mislila da neće pričati ništa o svom životu. Da, i on se onako sredio, čak mi se pohvalio nekim patikama skupim, pa me držao za ruku. Emotivno. Da. Ne mogu. A kako si uopšte saznala uopšte ko je tebi tata i prvi taj neki kontakt? Pa to je se desilo kad smo došli u Novi Sad sa nekih 16-17 godina i to sam već pričala 100 puta. Ja mislila sam da neću vam pričati o mom životu. Zaista ne želim. Pa sad, kako saznali? Saznali smo tek tad, do tad ništa nismo znali i to mi je jako žao zato što, mislim, on je bio zdrav čovek. Mislim, žao mi je što nemam sad ovu pamet, a to vreme da mogu da mu pomognem. Mislim, on je umro jednostavno od tuge neke, ne znam. Nije bio bolestan, nije imao nikakvu bolest. Imao je nekih problema koji su zdravstvenih, naravno s jetrom, zbog tog alkohola i svega, to je sve bilo rešivo. On jednostavno je odustao od te borbe i nekako sam to, mislim, povukla na njega. Tu bol za tu nepravdu, za sve to, tu moju... To što ja kontriram svemu i što sam toliko srčana, a opet i mislim da je on bio jako lep čovek. Ne znam da imam par fotografija, sad to mi je žao za te albume i da je bio pravičan i jako talentovan i ozbiljan šmeker, kažu da su sve devojke ludele za njim kad je bio mlađi, tako da eto, tako ga pamtim i sećam se da mi je tad otišao i kupio neke minđuše kao za uspomenu da imam od njega. Kasnije, eto, on, nažalost, eto, ne znam iz kog razloga, i uvijek imao kučiće. Uvijek je skupio neke kučiće. Znači, to si na tatu povukla. Skupio neke kučiće za sobom, stalno, i ja vazda, ja se rasplačem kad vidim kučiće po ulici, da nemaju šta da jedu i to. I kasnije, eto, sećam se, on je razmišljao kao kojim će poslom da se bavi, tu neki prijatelji, bla, bla, otvorit će on neki kafić i ja kad sam došla u taj kafić da vidim, to je neki lokalni kafić, bio mali, ono, bukvalno 4 stolice unutra. Kad sam vidjela onu policu sa pićem, sve mi je bilo jasno. Opet je, naravno, počeo s vremena na vreme da pije i ja jednostavno sam bila ljuta na njega, nisam želela da ga vidim, niti da pričam s njim i kao mislila sam opet će da upali ta fora što sam ja tad imala 16, 17, 18, 19 godina, ne znam, nija. Mislila sam da će upaliti ta fora opet ako ga budem ucenila da će prestati to da radi i nažalost, eto ja sam tada jedan dan bila u salonu, ono kao feniram mušteri i oni mi samo jave da ja sam samo nastavila kao i dalje da feniram kao ono nesvesna jer sam ga videla svega možda 10 puta, a to i onda se desilo to što se desilo. A ti imaš i širu familiju, tvoja baka ima 7-8 dece. Da li si im oprostila što te nikad nisu onako potražili da ti se nađu, a pustili su te da odeš u hraniteljsku porodicu?
Pa, znaš kako, specifična je situacija što, eto, moj tata je imao toliko sestara, ali to je bilo, ne mogu ja njima da nešto ni zameram. Ko sam ja da bilo kome sudim, mislim. Ali to je bilo to doba rata, beži gde imaš. Tada sećam se, meni moja baka isto nije živa, ona je skoro umrla pre godinu, dve dana. Ne držite me za datume, ja to ne znam. Ali ona, sećam se, ona žena mene, kad sam je upoznala, ja sam upoznala, mislim, i posle zadruge tri, da sam je upoznala, ona žena mene vidi i počne da plače. Šta je njoj da zameram? Ona je sedmoro dece, žena, rat, beži u Bosnu, gde su bili, šta su radili, ne znam, svi su se snalazili kako su umeli, teška su zaista vremena bila. Jednostavno, ne mogu da kako ti kažem, mene to optereće da ja nekom nešto zameram. Ja sam to odlučila da oprostim. Nekad onako u nekim teškim momentima, kad mi je nešto teško u životu, razmišljam o tome, proradi taj gnev u meni, ali sve što sam starija, sve više nekako razumem život i razumem da nije ni njima bilo lako jednostavno. Ne znam da li je njima i dan danas lako. Mnogi nisam ni upoznala. Eto, znam da imam i u Americi neku rodbinu i da imam svuda, čak sa mamine strane sam još manje upoznala. Tako da nekako sam to sve ostavila po strani. Okej sam, kogod želi da me vidi, da me upozna, da priča sa mnom, može. Ja sada ću nekog da jurim, baš neću, ali eto, kogod želi, eto, i kad budem pravila svadbu, ja ću te što znam, pozvati, pa kako god želi da dođe, nek dođe i to je to. Sad da ću ja njima da trčim na nogi, da ću ja da sad ja iskazujem neku želju preterano, neću. A mnoga deca iz hraniteljskih porodica imaju svu ljubav ovog sveta i baš su željena deca, ali mnoga imaju i iskustva kao što si ti imala, nažalost, u hraniteljskoj porodici. Pa da li je nekad ta žena koja je tebe čuvala odgovarala za sve ono što si rekla da ti uradila? Pa to nije pitanje za mene. Mislim da je to pitanje za nekog drugog. A ja kada sam izlazila iz hraniteljske porodice, sam imala opciju nju da tužim zajedno sa sestrom, ali ja sam tad bila u takvom strahu, šta sam, ne znam ni koliko sam godina imala, 15-16, da je meni samo bilo beži da spasim glavu glavom bez obzira, a nikakve tužbe, ništa mi nije padalo na pamet, tako da ima jedan sud mnogo veći i mnogo bitniji koji nas sve čeka, tako da svako nek nosi se s tim šta je nekom uradio i to. A po čemu pamtiš period tamo u toj porodici? Ne pamtim uopšte, to sam izbrisala iz glave, jednostavno loš period, grozan period i to je to. Malo pre si rekla da si se iznenadila da je tvoje prezime Kemez, da su svi na ić, i pisala se u medijima da tvoje zapravo poreklo muslimansko i da je trebalo se zoveš Emina po rođenju. Je to tačno? Da, tačno je. A kada si dobila ime Milica? Ja, da, to su pisali, sam ja promenila ime, ne znam ja. Dobila sam ime Milica, ali tata je moj želeo se zovem Emina, to sam saznala od njega. Dobila sam ime Milica, a sad tada je za tad u to malo mesto Bela crkva, to bilo čudno prezime. Čudno je i za Beograd, čudno je za ceo svet, jer to mi smo, mislim, jedini, ne znam da li nas ima pet, ono kada ukucaš na svetu to prezime, tako da svakako je čudno. A i meni tad, znaš, kad sam bila mala, ono kao šalena, ta ja sad sam baš ponosna na svoje prezime i dopada mi se. Lepo je. Da. A da li sada možeš da kažeš za sebe da si srećna, ispunjena i da je sve kako treba u tvom životu? Pa srećna sam samim tim što sam, eto, kako ti kažeš, uspela da idem nekim pravim putem, nekim, kako da kažem, zdravim putem i što nisam poklekla pred mnogim stvarima, daleko od toga da sam ja idealna i da nisam grešila u životu, jesam, pravila sam ozbiljne greške, ali bitno je da sam izašla onako na pravi put i da pokušavam eto da koliko god mogu budem i ostanem na tom pravom putu. Srećan sam što sam zdrava, što me ništa eto ne boli, što ljude koje volim su tu. E sad, da li postoje još neke stvari sa kojima bi bila još srećnija, postoji i one će se ostvariti, o tom potom. Uživam u procesu života. Eto. I za kraj ću te pitati dalje planovi kako su ti što se tiče voditeljstva i tvog salona. E pa, ja uvek imam neke planove, opet kažem, ostalo mi još nekoliko časova tog kursa koji sam upisala.
Volela bi da imam i neku svoju emisiju, rubriku, nebitno, ali to o tom potom. Sad pomažem dosta Bori za Balkanska veselja, to radimo na toj emisiji. Uz to, naravno, salon, uvek to je moja ljubav prvobitna i nikad se nisam odrekla tog posla. Iako je ljudima čudno kad me vide, kad dođe kod mene u salon, pa stvarno ćeš ti da me radiš, pa ti stvarno radiš, ali ti umeš da radiš, pošto nikad nije toliko stavljen akcenat na to da sam ja frizerka, više stavljen akcenat na to da sam ja hostesa, a itekako sam vrhunski frizer i to je meni jedna vrsta hobije. Koliko god novca u životu imala i čim god se bavila, uvek ću da to radim onako iz zadovoljstva, tako da otvara se uskoro još jedan lokal u centru. Bravo. Tako da tu sam u saradnji sa jednim partnerom iz Skopljane, otvaram sama, tako da uvek radi se. To je bitno da, ja sam svuda kako me kad preokrene, da li ću malo da dizajniram modela, da li ću malo haljine, da li ću malo, moram da ispoljavam tu kreativnost jer me to drži u životu. Hvala ti puno na izvornom vremenu, uživala sam u našem razgovoru i hvala ti što si podelila emocije sa mnom. Jo, znači ja bih volala da se iskreno ovo obriše, jer nekako sam rekla, više ne idem u emisije, ne pričam o svom životu i ti si tamo mene onako opustila sa pitanjima, onako profesionalno si to uradila, svaka ti čast, sa pitanjima o eliti, o ostalim stvarima nevezano za moj život, ali nekako izgleda kada sam ja u pitanju ne može da prođe bez toga. Eto, hvala tebi što si ispoštovala i što mi nisi eto pritiskala za neke stvari da pričam o njima. Eto, želim ti svu sreću i uspeh u tvojoj ovoj emisiji. Bilo mi je prijatno vrlo ovde kao na nekoj psihoterapiji. Eto, pozdravljam sve gledalce koji gledaju ovu emisiju i hvala im što gledaju. Dragi gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz portal Srbija danas.